zanimljivo. Nemoj, slomit ćeš. Želim da svaka od vas spremi krofnu za mene. Dobro, ovo će biti najtamnija krofna. Spremit ću krofnu u specijalnom uređaju. Tako će biti lakše i brže. Samo treba sipati testo. O da, to ću čak i ja moći da uradim. Samo što će moje krofne biti u boje. Obične krofne su dosadne. Unuko, šta sve nećeš izmisliti? Ja ne podnosim emocije. Pogledajte kako treba da izgledaju prave krofne. Crne su, ali sigurno mnogo ukusne. Crna boja se najbolje slaže sa crvenom, tako da ću preliti svoje krofne crvenom glazurom. A na vrh ću dodati malo bele. Tako će izgledati još lepše. Stvar, moraš mi pomoći. Odmah mi donesi duboki tanjir. Ovdje ću sipati sirup od jagoda. A onda ću ga staviti u špriceve. Zašto? Sada ćete sve vidjeti. Bako, gledajte. To je krv. Jao, kakav užas. Ma daj, to je samo sirup. Zašto tako plašiš starog čoveka? Trudim se za vašu unuku. Želim da pojede ne samo ukusne, već i lepe krofne. Ajoj, da su meni doneli takve krofne, sigurno bih se onesvestila. Sad ću pokazati kako bi trebalo da izgledaju normalne krofne. Kao prvo, nema potrebe praviti ih crnim. A za lepotu će biti dovoljan samo šećer u prahu. Pogledajte kakva lepota. Lepota su moje krofne. Od jednog pogleda na njih se diže raspoloženje. A da bi bili još lepši, dodat ću šarene konfete. Ali prvo moram otvoriti ovu glupu teglu. Hajde! Ajoj, draga, sad i ti izgledaš mnogo lepše. Nema veze, bitno je da su konfeti na krofnama. Margo, vreme je da izabereš pobednika. Sreda je napravila krofne u svom stilu. Izgledaju baš jezivo, ali baš su ukusne. I špricevi sa sirupom su odlična ideja. Bako, a sad ću probati tvoje krofne. Neću lagati, nisu nešto, previše su proste. Ali ove krofne izgledaju zanimljivije. Nadam se da me ni ukus neće razočarati. Ovo su najlepše krofne koje sam probala. Čestitam, sestro, pobedila si. Hvala, Margo. Jao, Sreda, prestani da plašiš baku. U ovoj rundi napravite koktel za mene. Neka bude lep i ukusan. Okej. Naravno. Nema problema. Ja ću napraviti koktel od onoga što Margo najviše voli. Mogu koristiti njene omiljene bombone Toxic Waste. Moram učiniti da se bombone pretvore u tečnu masu. Mislim, moram ih rastopiti. To je to. Otvaraj se. Da vidimo. O da, odlično. Sada mogu dodati Skittles bombone. Tu nema nikakve sumnje. Skittles vole svi. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. A onda staviti ih u naše šarene i ukusne čaše. A sad je vreme za Sprite. Jo, ne otvara se. O, šnala će mi pomoći. Jo, kako mokro i slatko. Jadna Rebeka. U redu sam, samo sam se istuširala Spriteom. Ovako. I naravno treba mi šlag. Ni malo bombona za ukras neće škoditi. Moje remek-delo je spremno. Svaka ti čast. Samo što tvoj koktel uopšte nije zdrav. A Margo trebaju vitamini. Tako da koktel mora biti korisan. Najviše vitamine u povrću, tako da će moj koktel biti od povrća. Skoro je sve spremno. Jao, miriše odlično. Sigurna sam da će Margo biti oduševljena. Sumnjam.
Svoj koktel ću početi da pravim sa sirupom od jagode. Sipat ću ga u čašu da bi izgledala lepo. Dalje ću koristiti Sprite koji ću obojiti zelenim sirupom. Stvar, opet mi je potrebna tvoja pomoć. Donesi mi šlag. Jednog dana ću prebiti ovu stvar. Tako je jeziva. I ukrala mi je šlag. Hvala ti. Sve si dobro uradila. Oni se samo šale. Na kraju ću dodati šlag u koktel i naravno ukrasit ću ga gumenim okom. Mislim da izgleda super. Margo, probaj. O, Sreda kao i uvijek ima najoriginalnije serviranje. Napravila si baš lijep koktel. Ovo oko je baš ukusno, sviđa mi se. Kako, opet si napravila taj odvratni koktel od povrća? Dobro, znaš da ga ne podnosim. Fuj. O, a sestra je opet smislila nešto cool. Sad ću da probam. Neverovatno. Sestra, ti si pobedila? No. Ovaj put me iznenadite ukusnom pastom. Imam nekoliko ideja. Bako, halo, vreme za kuvanje. Jao, makarone, lako. Spremit ću za moju unuku najlepše špagete. Znate kako ću shvatiti da je voda u šerpi vruća? Pomoći će mi stvar. Nikada to ne ponavljajte kod kuće, jer stvar uopšte ne osjeća vrućinu, ali ipak joj je neprijatno. A ja ću sama spremiti špagete. Imam brašno. Či! Da, sada svi imaju brašno. Izvini, bako, nisam namjerno. Moram napraviti testo, a da bih to uradila u brašno moram dodati sirovo jaje. Ovako. Osnova je spremna. A vreme je da obojim testo, da bi špagete izgledala zanimljivo. Super! Zatim testo treba razvaljati u specijalnom aparatu, a onda isto u njemu iseći špagete. Skoro sam završila, super! Ja mislim da je bitno sve raditi s ljubavlju. Jao, samo što zbog pare ne vidim ništa. Rebeka, da nisam slučajno pretjerala sa kečapom. Ne, bako, nisi ga ni otvorila? Jao, kako sam... Kakav užas. Sreda? A vidi, tebi se to mora svidjeti. Hvala na salveti, unuko. Konačno mogu nastaviti da spremam pastu. To je to. Izgleda ukusno, bravo, bako. Ukusno, ali baš dosadno. Znate kako učiniti pastu zanimljivijom? Treba je obojiti u crno. Stvar, daj mi boju. Baka mi je dala jednu zanimljivu ideju. Mogu dodati u moje jelo oko i kečap. Izgleda će baš jezivo. To je baš strašno. Ne bih pojela to ni da mi plate. Slažem se, moje jelo je mnogo bolje. Nadam se da će se Margo svidjeti. Sredo, prestani više da me plašiš. Serviranje je opet zanimljivo, ali pasta nije nikakva. Bako, a ti si napravila klasične špagete sa kečapom. Baš su ukusne. Hvala, dušo. Oho, kakvo lepo jelo. Nadam se da nije samo lepo, već i ukusno. Divno. Dala sam sve od sebe. Sestra, opet si ti pobedila? To danas je moj dan. Sreda, skoro sam zaboravila. Donala sam šnalu posebno za tebe. A mislim da će ti baš lepo stajati. Ne nosim takve stvari. Ovaj put napravite za mene Cezar salatu. Lako. Dobro, spremam salate. Pokušat ću. Za Cezar salatu su potrebne liske salate, piletina i naravno kockice prepečenog hleba. A njih, nažalost, ne smijem jesti jer su previše čvrste. Također narendat ću što više sira. Znam da ga Margo obožava. Ja ću napraviti prolećni poklon za Margo. To neće biti Cezar, ali mislim da će joj se svidjeti moji jestivi cvetovi. Sreda, vidi kako dobra ideja. Šta je to dobro? Ali moja ideja je stvarno cool. Napravit ću salatu u paprici. U nju ću staviti sve sastojke.
Obavezno treba napraviti jezik od krastavca, a od masline ću napraviti oči. Pogledajte kakvu sam slatku žabu napravila. Da vidimo šta ste spremili. O, sestro, smislila si nešto mnogo dobro, ali to je obično povrće. O, moja baka pravi najbolje salate. Ni ova nije izuzetak. Baš je ukusna. Sreda, jesu to masline? Fuj, ne podnosim ih. Bako, čestitam ti na pobedi. Da, konačno. Pobednički ples. Jao. Ja ću prvi da okrenem krug. Super, dobio sam sladoled. Blago meni. Kate, sad je tvoj red da okreneš krug. Nešto mi se vrti u glavi. Šta sam dobila? O ne. Zašto mi takva kazna? Paprike su jako ljute. Neću moći ni da osjetim ukus torte. Da, tvoja torta sa svakom paprikom izgleda sve opasnije. A sladoled će učiniti moju tortu još lepšom. Zato što je lep i ukusan. Smislio sam nešto. Napravit ću kulu na vrhu svoje torte. Moj sladoled je taman u kantici. I bit će dobro da učinim tortu još višljom. Naprimjer, uz pomoć kuglica sladoleda. Oho, kako je visoka. To još ne znaš koliko je ukusna. Sad ću probati pače i detaljno ti opisati ukus. Savršeno. Kao što sam i mislio, to je vrlo ukusno. Kate, možda i ti želiš da probaš? Naravno da hoću. Hoćeš, ali i nećeš dobiti. Šta će ti moja torta kad imaš tako veliku tortu sa paprikama? Počni da je jedeš. Nadam se da neće napraviti požar ovdje. Poželi mi sreću. Goru mi usta, kakav užas. Neću pojesti više ni mrvu. To je stvarno mučenje. Jel tako? Onda ćemo morati da iskoristimo krug sa kaznama. Da vidimo koju ćeš kaznu dobiti. Tabasco. Morat ću da učinim tvoju tortu još gorom. Pomoći će mi u tome tabasco sos. Šta te radiš, stani? Sad je postala crvena. Kakva noćna mora. Sad ću sigurno izgoreti. Ako dođe do požara, ti ćeš biti kriv tome. Juj, kako ljuto. Ne osjećam usta. I još ti ide para iz ušiju. Oh, mislim da odlećem. Gde? Ko će da jede tortu? Očigledno ovaj put moramo sami zaustaviti krug. Učinit ću to zatvorenih očiju. Što je to? Majonez i kiseli krastavci? Ne planiram da pravim salatu. Morat ćeš. Ja ću sigurno imati sreće. Da vidimo. To nije fair. Hajde ponovo. Ne, sve je fair. Ako budeš varala, izvadit ću krug kazna. Pa, gde su moji čokoladni pokloni? Obožavam Nutellu i Bueno. A ja ću morati da spremim najkaloričniji hamburger na svetu. Majonez je odvratan, kao da sastoji samo od masti. Ali Nutella je super. Mogu je jesti za uvek. Kako da iscedi majonez na tortu? Tako je gust. To je još jedan dokaz da je veoma masan. Imam jednu ideju. Nutella je također gusta, tako da mogu da premažem celu tortu. Ovako, prekriću je celu. Izgleda prelepo. Okay. Ostaje mi samo da rasporedim krem po torti. Tako će biti ravnomerna ukusna. I ja moram da probam. Joj, sad sam sva u čokoladi. I to je super. Barem nešto lepo ću pojesti danas. Glupi majonez još uvek neće da izađe. Hajde. Konačno. Ali izgleda odvratno.
Nešto nije u redu sa mojom tortom. Mislim da nije dovoljno ravna. Moram da proverim. A ja ću ti pozajmiti valjak da bih rasporedila majonez. Shvatio sam šta nije u redu. Na vrhu sloj mora biti malo uži. Šta je to? Odakle je ovdje? Majonez? Kate, mislim da znam ko je kriv. Upropastila si mi tortu. Zašto si mi stavio teglicu na ruku? Više nećeš da mi smetaš. Pomozi mi da je skinem. Nemam vremena. Moram da ukrasim tortu čokoladicama. To je inače veoma odgovoran posao. Ispalo je savršeno. A kako ja da stavim krastavce? Ovaj zadatak je teži. Pogotovo kad imam samo jednu ruku. Vidi kakvu tortu imam. Tako je čokoladna, tako velika. I ja želim takvu tortu. Daj mi da probam. Ja ću ti dati svoju. Tvoju? Čak izgleda odvratno. Ne, bit će mi dovoljno mog čokoladnog čuda. Kako je ukusno. Prijatelji, svima savjetujem da probate ovu divnu tortu. Moram i ja da probam. Mislim da neće biti toliko srećna. Trebala si vidjeti svoje lice. Imam užasnu tortu. Uj. Šta ću dobiti ovaj put? Oho, šećerna vuna. Odlično. Nadam se da ću ja dobiti nešto ukusno. Ja, to su samo male svećice. To su svećice koje ćeš morati da pojedeš. Ja ću gledati i smejati se. Dobro, što sam dobio šećernu vunu. Mogu je ne samo pojesti, već i napraviti od nje pravi brkovi. I ne samo brkovi, još i bradicu. Sad sam gusar. Ipak šećerna vuna je odlična stvar. Ukusno i što je najvažnije, jako zabavno. Slažem se. I ja sam probala vunu. Nadam se da ti ne smeta. Stvarno ukusna. Ukusna? Kako si smela? Vrati mi sve što si uzela. Nisam te dozvolio da diraš moju hranu. Sad ću da ukrasim torticu. Svaki milimetar vune veoma bitan. Mogu napraviti neke lepe figure od vune. Zečeve, pa čak i patkicu. Izgledat će super na moje tortici. Pa, sad je vreme da probamo ovo čudo. Veoma ukusno, kao što sam i mislio. Torta sa svećicama je cool, ali kako je jesti? Izgleda zaista dobro. Priznajem to. Slažem se, torta je cool. Sad ću zapaliti sveće. Biće još bolje. A sad ih možemo ugasiti. Misliš da je to smiješno? Zbog tebe se upalio alarm. Sad ćemo se pokvasiti. Joj, šta sam uradio? Ne vidim ništa. Glupa voda. Tome, to je sve zbog tebe. Dobro je što barem torta nije povređena. A moje jeste. Ali i dalje jako ukusna. Sad ću ja da probam svoju. Osjećam svećice, ali torta je dalje ukusna. Zadovoljna sam. Šta moja unuka želi? Želim sladoled. Znam takav recept. To je prženi sladoled. Da biste dobili sladoled prave konzistencije, morate ga sitno iseckati. A to je jednostavno. Bako, ti i ja isto tako možemo. A lakše ne postoji. Jao, pazi na svoje noževe, mlada damo. I nemoj bacati hranu po kuhinji. Evo šta se dešava kada amateri preuzmu posao. Ne, to ne valja. Spremit ću po originalnom receptu. Treba sipati mleko i šlak na ravnu površinu. I seckati omiljeno voće. Moje su jagode. I dodati to mleko. Sad treba sve dobro izmrviti. Kada se to stegne, može se seći i praviti rolne. Da, i ja to mogu. Seći i uvijati, ništa komplikovano. Sad ću to staviti u čašu i dodati ukras. Sipat ću šlag. Izgleda dobro. Dodat ću još i šarene bombona Skittles. A
sad šećerni štapić i kolač Oreo. Sad će i baka iseći svoj sladoled. I preliću ga sirupom od jagoda. Bako, radiš pogrešno i meni će trebati sirup. A još ću dodati gumene medvediće i bobice, jagode, a zatim borovnicu. I za kraj šarene konfete. Op, savršeno. Jao, kakvo užasno serviranje. Jane, gledaj kako se to radi. Sladoled se može ukrasiti limonovom korom. Kiseli limon se savršeno slaže sa slatkoćem sladoleda. Od limonove kore se može napraviti i neobičan ukras. Treba dodati malo leda da bi sladoled duže držao oblik. A za serviranje, kao u najboljim restoranima, ću koristiti suvi led. Dodat ću malo dima i stavit ću ga ispod poklopca. Da, to je to. Jao, kod šefa je baš lepo ispalo. Nevjerovatno serviranje. Da, bakin sladoled ne izgleda tako spektakularno. Oho, koliko sastojaka ima u čaši od sestre. U redu, hajde da vidimo koji sladoled će se dopasti najviše Gloriji. Hoće to? Wow, ovdje su jagode sa šlagom. Baš ukusno. Kakva magla, šta je tamo? Ono što sam htjela. Koliko dima. Fuj. Ne volim kiselo. Ovaj sladoled izgleda čudno. Neukusno je nešto. Biram ovaj. Taj sladoled je moj. Znala sam da će ti se dopasti. Bako, Gloria traži da jede. Želim lizalicu, ovakvu, šarenu, na štapiću. Šta? Baka ne vidi dobro? A, takvu, jasno. Baka je ranije stalno spremala takve. Treba skuvati karamelu. Da bih to uradila, treba uzeti šećer i dodati ga u vodu. A sad treba stalno mešati. I ti znaš taj recept, Emma? Zašto ponavljaš? Uvek se svađaju. U redu, to valjda nije teško. Šećer i voda. Staviti u jednu šerpu i mešati. Treba provjeriti temperaturu karamele pre nego što je sipam u kalupe. U suprotnom može pući. Savršeno. Sad mogu sipati. I dodat ću nijance duge, kao što je tražila Gloria. Bako, uči od mene. Jao, tačno. Gloria htjela šarenu lizalicu. Imam prirodnu boju. Bako, tako si jaka. Ne znaš šta sve baka još može. To je to, sad se može sipati u kalupe. Stavit ću štapiće dok se karamela nije stegla. Dakle, karamela se stegla, sad mogu praviti lizalicu. Wow, baki se sviđa to. Uvit ću karamelu ovako, a sad ću napraviti veliku lizalicu. Ovako. Odlično mi ide. Oho, jo, miriše kao da je nešto izgorelo. To je moja karamela. O ne. Unuko, tako si smotana. Šta da radi? Čekajte, smislila sam nešto. Moja sestra ima teglice sa raznobojnim plastelinom. Od njega ću napraviti takve kobasice i uviću ih kao što je Emma radila. I ja ću imati šarenu lizalicu. Samo što neće biti jestiva, ali bit će mnogo lepa. Super mi ide. Sve spremno. Šta ćeš izabrati, Gloria? Bakinu lizalicu? Sestrin plastelin? Ili slatkiš od šefa? Želim. Ovo. Izgleda obično. Baš čudan ukus. Probat ću ovu. Čudno, miriše kao moj plastelin. Probat ću.
Pa to jeste moj plastelin. Ko ti je dozvolio da diraš moje teglice? Kakva lepota! Veoma slatka i lepa lizalica. Biram nju. Da, ja sam je napravila. A sad želim pojesti čips. To je jednostavno jelo za pripremu. Sestra Jane, kuvar i baka su krenuli da rade. Ovako. A sad ću iseći krompir na krugove. Hej, a ja nemam takvu stvar. Čime da sečemo da? Moram naći nešto. Šta mi može pomoći? Našla sam. Moj češalj. Kakav užas. Šta je? Pogledajte kako mi odlično ide. Ne, Jane. Najbolji čips će biti kod mene. Pogledajte kakav aparat sam naručila sebi. Uz pomoć njega mogu iseckati krompir u obliku spirale. Stavit ću na štapiće i eto šta će biti. Pa šta? Baka, ne volite moderne gluposti? Ja ću samo ispržiti krompir u tiganju. Gloria tražila čips, a ne prženi krompir. A ja ću ispržiti krompir u fritezi. Friteza? I ja ću tako uraditi. Konačno sam završila. Ostaje samo lepo servirati. Dodat ću papriku i so. Baka je također završila. A ja ću servirati čips sa kečapom. Potrebna je samo so. Eto, unuko, jedi. Bakin čips tako lepo miriše. Sestrin čips također izgleda dobro. Ali čips od šefa je najlepši. Odakle da počnem? Šta je to? Koliko kečapa? To je sigurno Jane spremila. Obožava kečap. Nije loše, može se jesti. A šta je ovo? Prženi krompir? Ali nisam to htjela. Wow, kako cool! Ukus je odličan. Oduševljena sam. Biram ovo jelo. To, pobedila sam. Uživajte u gledanju. Wow, kakva velika gomila popita. Čudno, mislim da je moj popit pokvaren. Ne mogu da pritisnem dugme. I šta ćeš da radiš? Prestani da mirišeš to nije jestivo. Grešite, moj popit je napravljen od marmelade i jako je ukusan. Wow, blago tebi. Eto, ostalo još malo. Brzo sam završila. Šta gledate? Sada vi. Možda su moje igračke također jestive, ali previše su tvrde. Pa to je čokolada. I imala sam još više sreće nego što sam očekivala. Moja omiljena bela čokolada sa bombonama unutra. Jo, šteta što ja neću moći da probam. Upravo si, Phoebe. Neću nikome dati. Mija, celo lice ti je u farbi. Pa šta, nema veze, to nije strašno. To je to, skoro sam čista. Ostao sam samo ja i to su divne vesti. Pitam se od čega su napravljene moje igračke. Ne liči ni na čokoladu, ni na marmeladu. To su prave igračke, super. Možemo da se igramo? Bože, to baš smiruje. Da, to mi sad sigurno neće smetati. Opa, čips. To su divne vesti. Ali zašto svako od nas ima samo jedno pakovanje? Ne znam. Mislim da svakako treba probati. Šta je tamo, Phoebe? Još ne znam. Čips ti je doleteo pravo u oko. Smešno. Ne vidim ništa smešno u tome. Mislila sam da je pakovanje prazno. Dobro je što ću moći bar malo da jedem. To je to. Završila sam. Pa, vreme je da vidim šta je u mojoj tegli. Nadam se da je tamo veća porcija. Ne mogu da verujem. Ovo pakovanje nema ni dna, ni čipsova. Deni, pogledaj sto. Evo ih. Kako ih nisam video? Mislim da je tu 10 komada. To je svakako bolje od jednog. Čestitamo. Šta ti je? Verovatno sam udahnuo začin. Kije mi se. Dobro je. Sad mogu jesti.
Jao, evo ga, opet počinje. Oduvao si čipsevi. Prokletstvo. Mija, ne ponavljaj moje greške. Veruj mi, ja tačno znam šta treba raditi s hranom. Oho, pogledajte koliko čipseva. Ne završavaju se. To sigurno ima 100, blago meni. Mogu li probati malo? Naravno da ne. Ne približavaj se mojoj hrani. Ne treba mi vaša pomoć. Neverovatno. Kako je to sve stalo u tebe? Loše me poznajete. O, izgleda da je se neko zagrcnuo. Moramo spasiti Miju. Samo trenutak, sad ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala puno, ti si pravi prijatelj. Ali šta nije u redu sa ovom kolom? Zašto prska u sve strane? Kakav užas, sva sam mokra. Nemam pojma kako se to desilo. Wow, koliko KitKatova. Ne bih rekla da ih ima mnogo, samo 10. Pa, nije loše. A Phoebe ima samo jedan, gubitnica. Ali sigurna sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim vafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Sjetit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja. Oho, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Da, nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu isjeći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti, ovo su najbolje čokoladice na svetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo, ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džaba, Deni. Svako ko pokušava da mi ukrade hranu treba da se plaši. Deni, dođi sebi, moraš pojesti 100 čokolada. Da, Phoebe, upravo, počni. Ovo neće biti lako, treba nešto smisliti. Odlučio sam da napravim nešto veličanstveno. Tako nešto još nikad niste vidjeli, garantujem vam. Oho, ovo zaista izgleda nevjerovatno. Treba će mi mrdivina da se popnem na vrh. To je to. Bila je to posljednja slatka cigla. Nemojte ni tražiti da siđem ovdje, super. Nećeš, ne moraš. Nama je još bolje. Žao mi je, Deni, ali tvoja struktura je gotova. O ne, šta ste uradili? Tako sam se trudio. Nismo imali izbora, morali smo da uradimo to zbog čokolade. Da, i ne žalimo ni zbog čega. Vredelo je. Kada ćemo još imati tako dobru priliku? Ovo se može baciti. Evo mene, jeste me poželjeli? Vrti me se u glavi. Dobro je da sam stavio kacigu. Baš si smiješan. Konačno sam dobila najveću porciju. 100 žvaka odjednom. Koliko ste vi dobili? Jao, Deni ima samo jedno, to je smiješno. Ne mislim tako. Meni uopšte nije smiješno. Pogledajte, u pakovanju je nekoliko žvaka, to je odlično. Mija, izvini, nisam hteo da te pogodim. Pa, hajde da počnemo. Sad ću vam pokazati kako rade pravi ljubitelji žvaka. Bilo bi sjajno kad ne bi bacao smeće svuda. Pravo si zlopamtilo. Nisi morala da me tučeš. Šta to radiš, Deni? To izgleda čudno. Ali vrlo zgodno. Par sekundi i već sam stavio sve žvake u usta. A sad pogledajte kakav balon ću da naduvam. Oho, ti možeš raditi u cirkusu? Nadam se da je to kompliment. Ako je tako, hvala, Mija. Bravo, bilo je super. Sad Mija. Wow, opet si sve odjednom otvorila. Super. Najbolje sam u tome. A još mogu vući žvake usta kao usisivač. Oho, koliki balon. Mislim da je pravo vreme da ga probušim. Žao mi, Mija, ali ne mogu da odolim. Bolje da se pokrijem. Šta si uradio, Deni? Ne vidim ništa. To je verovatno zbog žvake na licu. Izgleda da sa mnom nešto nije u redu.
Samo si skinula obrve. Kakva noćna mora? Moram ih odmah vratiti. Ovo nije baš prijatno gledati. Baš me briga, ti si kriv. Sad sam dobro. Pa, sad je moj red da razradim vilicu. Pazi, Phoebe, tako ćeš slomiti sto. Ups, malo sam pretjerala. Žurila sam da otvorim žvaki, izvinite. Jel to imaš gumena usta? Kako u njima staje toliko hrane? Ma dajte, to nema ništa komplikovano. Phoebe, gdje ideš? Stani, držim te. Deni, to je beskorisno. Ima preveliki balon. Ali moramo je spasiti. Postoji izlaz. Treba pucati iz pračke i probušiti balon. To nije loša ideja. Mislim da će uspjeti. Eto, promašio si. Daj ja da probam. Jesi li sigurna? Moj balon je pukao. Uspjeli smo, ali sada pada. Pokušat ću da je uhvatim. Eto, opet ti nije uspjelo. Izvini, dao sam sve od sebe. Baš vam hvala. Parara. Zašto nisam imala sreće? Dobila sam samo jednu picu. Jer su sve ostale otišli meni. Nije tačno, sve pice su kod mene. Pogledajte ovu kulu. Wow. Zašto si ti dobio toliko, a ja samo jednu? To nije fair. Prestani da kukaš. Bolje počni da jedeš. Nadam se da je moja pizza barem najukusnija. Izgleda sigurno bolje od vaših. Prelepa je. Koliko sira ima ovdje. Obožavam sir. Hej, nisam ti kanta za smeće da bi bacala đubre u mene. Sad ću te ja. Eto ti. Hej, zašto se tu češ odmah? Nisam namerno. I ja jedva čekam da probam svoje pice. Ne mogu više da ih gledam. Smislila sam način kako da pojedem pice najbrže što mogu, a da ne isprljam ruke. Wow. Ja nisam mislila da je to moguće. Kako to radiš? Ja mogu sve kad je u pitanju hrana. Joj, to mi se desilo. Mislim da više nikad nećeš jesti picu. Onda ćemo mi uzeti. Baš je lepa. Jo, moram odmah da se vratimo normalno. Gdje su moje pice? Ko ih je ukrao? Stvarno, ko je smeo da ih ukrade? Vi ste lopovi. Kako vas nije sramota? Meni nije sramota jer razmišljam samo o tome kako ću jesti svoju gomilu pizza. Pa moje najlepše pice, vreme da vas pojedem. Možda ne bi trebalo da ih jedeš od dole? Ma dajte, šta se može desiti? Joj. Evo šta, odmah smo ti rekli. Ja, ovo je prava kiša od pizza. Zašto mi takva kazna? Mrzim beli luk. Koga uopšte voli? Jadni vi, niste imali sreće. Ja sam dobila samo jedan beli luk. Okay. Zašto se smiješ? Ispada da ga prvo moraš pojesti. Lako, ja nisam kukavica, tako da ću ga brzo srediti. Nadam se da neću povratiti. O ne, mislim da sam precenila svoje moći. Ovo je nerealno pojesti. Dosta mi je. Ma šta kažeš? Moraš da pojedeš beli luk do kraja. Čak imam i poseban poklon za tebe. Presu. Možeš staviti sav beli luk u nju i scediti ga u usta. Neću. To nije bilo pitanje, otvori usta. To je odvratno. Osjećam se kao da mi je usta mačka, pa shvatate o čemu ja. Joj, čak i ja osjećam taj miris. Kako smrdi, strašno. Dobro je što uvijek nosim žvaku sa sobom. Hvala ti puno. Biće nam svima dobro kad je pojedem.
Alex, sad je tvoj red da jedeš beli luk. Što bi ga jeo? Pogledajte kakvu grlicu sam napravio. Prestani da se zezaš. Svejedno ga moraš pojesti. U redu. Ali za početak moram skinuti sve suvišno. Za to mi treba ogromna vaza. Sad treba da potresem. To je to. Očistio sam beli luk. Sad ga mogu jesti. Jao. Nisam probao ništa gore od toga. Sad shvatam kako mi je smrdelo iz usta. Od bilo kakvog mirisa može zaštititi obična štipaljka. Ako je bude malo, onda se može iskoristiti osvježivač. Ne, čak ni osvježivač ne pomaže. Moramo eliminisati izvor smrada. Uspjelo je, ali nemojte to ponavljati kod kuće jer je osvježivač vazduha veoma opasan. Odlično, više mi ne smrti iz usta. Super. Julie, koga čekaš? Jedi brzo svoj beli luk. Od djetinjstva mrzim beli luk. Ako vidite da mi lice postaje zeleno, preklinjem vas. Pomozite mi. To je odvratno. Zašto tako žuriš? Da, nemaš gdje da žuriš. Želim što pre da završim s tim. Wow, kakva hrabrost. I kakva brzina. Julie, svaka ti čast. To je to. Još malo. Jao. Kako to radi? Gotovo, nema više belog luka. Čak ni od mene nije tako smrdelo. Julie, žao mi je, ali moram da te izolujemo. Inače ćemo se svi onesvestiti od ovog smrada. Zašto? Uspelo je, konačno u sobi ne smrdi više. I meni je postalo mnogo bolje. Dobro je. Jao, nisam imala sreće sa tiktakom. A ja jesam. Dobio sam celo pakovanje. Pogledaj ko je stvarno imao sreće. Da, morala sam i ja jednog dana dobiti gomilu slatkiša. Mila, imaš najmanje bombona, tako da možeš početi. Mislim da ću lako i brzo pojesti jednu tik-tak bombonu. Ukusno, ali jako malo. Alex, sad ti. Konačno, sad ću lepo da jedem. Šta se dešava? Zašto ništa ne izlazi? Alex je ostao bez bombona. Prokletstvo, sad sam prosuo sve po stolu. Mislim da ću brzo pokupiti to uz pomoć obične slamčice. To je to. Julie, ostala si samo ti. Ne mogu da verujem da sam imala toliko sreće. Da, tvojeg bombona će biti dosta za sve nas. Kako da ne, to je sve moje. Obožavam tik-tak, tako da ću brzo to sve pojesti. Gledaj je, ništa nam nije ostavila. Nema veze, znam jedan način kako da ukrademo jedno pakovanje. Eto, bombone su naši. Stanite, zar vas nije sramota da kradete? Nemaš dokaza, ne možeš dokazati da smo to mi. Sad ću vas opometiti. Juliina osveta će biti užasna. Ruke gore, eto vam. Kako vam se sviđa? Probajte još jednom da mi ukradete nešto. Mila, pogledaj koliko bombona. Brzo ih hvataj. Tačno. Sviđa mi se. Šta? Jao, nije mi ostalo tik-taka. Sve sam potrošila na metke. Ali si častila, prijatelje. Ja ću prvo da okrenem krug. Blago meni, jako volim kobasice. Dobro, šta sam ih dobila? Tačnije, dobila sam jednu veliku kobasicu, super. A sad ćemo da vidimo šta ću ja dobiti. Jo,
Htjela sam nešto ukusno, a ne gadnu bubašvabu. Možda još nije kasno ponovo da okrenem krug? Ne, neću dozvoliti. Da li stvarno želiš da jedemo ove bubašvabe? Smrde i puze. Ne, neću. Jako se bojim. Ako ne želiš lepo da ih pojedeš, bit će loše. Vreme je za krug kazne. Ne, poješću ove bubašvabe. Iako će upropastiti moju lepu picu. Napali su moju ruku. Ne pristajem na to. Julia, šta ti čekaš? Vreme da i ti pojedeš kobasicu. Potpuno se slažem. Mislim da ću napraviti hot dog od pice sa punjenjem od kobasice. Vidi koliko je velik i lep. Nisam probala ništa ukusnije. Kobasica savršeno dopunjuje ukus pice. To je mnogo bolje od običnih hot dogova. Julie, teraš me da ugrizem tvoju picu? Vrlo rado ću to uraditi. Šta to radiš? Ko ti je dozvolio da mi diraš viršlu i picu? Daj mi to. Kako te nije sramota? Jedi svoje bubašvabe. Neću. Vidi koliko ih ima. Očigledno žele da pojedu moju picu. Jao, stvarno ih ima puno. Sklonite se od mene. Dajte mi barem da probam picu. Jao, skoro mi ništa nisu ostavili. Pa, tako je čak i zgodnije. Upravo je pojela bubašvabu. Kakav užas. Izgleda da mi se neko useli u usta. Napolje. Jao, Mila sad ima kraljevska bubašvaba u ustima. Mogu li ja prvo da okrenem krug? Pitam se šta ću dobiti u ovoj rundi. O ne. Samo ne crvi. Biće mi drago da dobijem žvaku. To, volim hubabubu. Lepota. Sad je moj red da okrenem krug. Šta? To nije fair. Zašto neko dobije žvake, a neko pileće noge? Mrzim ih. Baš su gadne. Da, jadna ti. Bolje jedi svoju hranu brže. Stvarno, šta to čekam? Vreme je da stavim svoje žvake na picu, da bi bilo lepo i ukusno. Žvake su duge i lepe, tako da će pica 100% izgledati cool. To je to. Kako ti se sviđa? Mislim da izgleda ekstra. Stvarno izgleda super. Sigurno bolje nego kokošje noge. Usput, smislila sam odličnu ideju. Mila će biti oduševljena prankom koji sam smislila za nju. O, šta je ovo? Ne, to je previše. Bolje da turaš to ne meni u lice nego u svoju picu. Tako će biti mnogo bolje. Zašto mi je ova kazna? Mogla bih da uživam u ukusu pice, ali morat ću da patim zbog ovih nogu. Kako je? Julie, jel ti se sviđa? Jel ukusna pizza? Još me izvezaš. Jedi bolje svoju picu. Lako. A rado ću pojesti lepu picu. Kako je to cool. Nisam znala da pizza sa žvakom je tako dobra kombinacija. Toliko je ukusna da ne želim da se zaustavljam. Ovo je najlepša pizza koju sam ikad jela. Sad je vreme za veliki balon. Jo, stvarno je veliki. Što je veći balon, to glasnije puca. Šta se desilo? Gde sam? Ne vidim ništa. U pomoć? Ovo je dobra prilika da se otarasim pilećih noga. Bez njih pizza je mnogo lepša. Julie, misliš li da nisam ništa videla? Ne, videla sam sve. Zbog svoje prevare morat ćeš da se suočiš sa točkom kazna. Nadam se da će mi ispasti nešto bezbedno. Dobro je, kiša je čak i prijetna. Ako je to kiša od kokošjih noga? Ha? Jo, u pomoć. Udavit ću se. Pomozite mi. Julie, izgledaš jako smešno. Da vidimo šta će dobiti ovaj put.
O da, blago meni. Dobila sam gumene oči. Mogu ih ne samo jesti, već i igrati se sa njima. Vidi Mila, imam oči na prstima. Dosta smenja, vreme je da probam oči. Kakvi su? Jel ti se sviđa? Mnogo, sigurna sam da će pizza sa njima biti nevjerovatna. Hoću i ja nešto ukusno. Nešto ukusno, a ne hobotnicu. Jao, tako su gadne, ligave i mrske. Ne mogu ni da zamislim kakva će biti pizza sa njima. Mislim da će biti odvratna. Sigurna sam. Jao, jadna ti. Ne zavidim ti. Ja sam sigurna da će moja pizza biti prelepa. Čak i izgleda lepo i prijetno. Lepota. Kako je ukusna. Ne mogu da se zaustavim. I ja bih htjela da probam gumene oči. Svako bih hteo. Čak i sama sebi zavidim što sam pojela tako lepu pizzu. Sad mi oči izlaze iz usta. Julie, ti se kao i uvek glupiraš. Samo sam vrlo dobro raspoložena. Mila, zašto ti ne jedeš? Nadala sam se da se nećeš sjetiti. Ne želim da probam ove hobotnice. Nadam se da se neće zalepiti za mene iznutra. Jadna Mila, gadno mi je čak i da gledam to. Naravno, jer su to hobotnice. Lepo mi se za jezik. To je odvratno. Julie, misliš da je to smiješno? Ne, to uopšte nije smiješno. Sad ću ti pokazati. Joj, šta je to bilo? Kako se usuđuješ? Sad shvataš da hobotnice uopšte nisu smiješne. Džabe si to uradila. Drži se. Sad ću ti strpati ovu pizzu u usta. Celu. Onda sigurno nećeš pobeći od ovih hobotnica. Eto ti. Uj, to je odvratno. Julie, ti si baš zla? Ne, nisam. Prijatno ti. Hajde, papir, kamen, nokaze. Pobedila sam. Dakle, ja ću prvo da okrenem krug. O da, to je pomfrit. Volim ga. A da li voliš bubašvabe? Dobit ćeš ih. Julie, znaš li da varati nije dobro? Vrati krug u položaj u kojem je bio. Ili ću morati da okrenem točak kazne. U redu. Evo mog krompira. Ima ga baš puno. Miriše baš lepo. Jedva čekam da probam. Julie, sad je tvoj red da okreneš krug. Tako je, nadam se da ću ja dobiti nešto lepo. Molim te, nešto ukusno. Ne, šta god, samo ne beli luk. Jako smrdi. Čudno, nema ga. Dakle, neću morati da ga jedem. Pogledaj bolje. Stvarno osjećam miris. A, zašto su ga ukačili na mene? Odvratno. U redu, prvo ga moram očistiti. Imam čak i posebnu kutiju za to. Prvo moram staviti u nju sav beli luk. I za nekoliko sekundi beli luk se pretvara u oguljeni beli luk. To je to. Sa njim mogu napraviti vrlo lep crtež na pici. Naprimjer, srce. Odlična ideja. A ja ću s pomoć krompira preneti svoju emociju, radost. To jest nacrtat ću smajlić. To je mnogo bolja od srca. Kako da ne? Samo si ponovila za mnom. Ne može ništa da bude bolje od mog srca. Da, ali sad to srce moraš pojesti. Jo, kako da ga jedem? Srce je tako lepo. Dosadilo mi je već to. Vreme je za točak kazne. Prokletstvo, nemam sreće danas. Sad moram ne samo pojesti pizzu sa belim lukom, već i da napravim od nje koktel u blenderu. Ja imam blender, ne brini. Čak me i zanima šta će ispasti. Mislim da je nešto vrlo gadno. Sada ćemo to saznati. Hajde, probaj.
Ako povratim, Mila, ti ćeš biti kriva. A sigurna sam da ću povratiti. Da, izgleda zaista gadno. Kao da mi je kanta za smeće ustima. Sa ovim mirisom sigurno neću dugo izdržati. Fuj, ali to ne znači da ja moram to da mirišem. Fuj, držite me, padam. O ne, beli luk je čak i Milu uništio. Kakav užas. Ovdje sam, dobro sam. Jo, imam pomfrit na licu. Super.